će biti vruće. O, Bože, mislim da sam gotova. Wow. Pomoć! Mandy piše smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Izgleda da je sve u redu. Ili ne? Dobro je, prošlo je. Dobro, najvažnije ne paničiti. Aš tako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Hajde, počni. Što? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da. Šta si uradio? Kako je ljuto! Skloni se odavde, glupane! A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Ne, neću moći! Stani, smiri se i počni da ideš. Hajde. Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu? Možeš ti to, hajde. Dobro. Osjećam da će mi sada biti jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Poješću još. Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde i ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smešna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem. Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog zmaja. Brže, voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže! O, ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kakvo olakšanje! Sad mi je baš dobro. Mala flašica? Pa dobro. Šta? Uj, kako odvratno! O, da! Blago meni to! Hajde, počni, Nikol! Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj! Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Ej, sklonite se. Moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Hajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda. Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Ne, neću ovo da jedem. Šta? Moraš. Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Jao, ali sad je meni muka. I meni. To je bilo maksimalno neprijatno. Hajde, na tebe red, Britney. Dobro. Otvaram i... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke.
Eto, a sada? Palim. Da, to će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi. Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej vi, sklonite se odavde. Marš odavde, samo pravite nevolje. Sad ću ja vas prebiti. Kakav užas ste napravili. Ali mogu probati to. Ukusno. Kako mala porcija. Mrva? Oho. Da, ja sam imala više sreće. Ne ljuti se, Mandy, šta ti je? Ajde, osmeh. Wow, pogledajte koliko slatkiša ja imam. O, da. Hej, ja počinjem. O, čekajte, imam dobru ideju. Treba mi mali nameštaj. Da, stavit ću ga ovde. A sad ću uzeti lutke. Odlično, sedite tu. A zatim mi treba tanjirić. Isto mali, da. Unutra ću sipati svoje bombone. I u drugi tanjir, eto. O, treba još kašika, baš mala. Odlično, a sada mogu probati. Super. Ćao, devojke. A možete da se poslužite? Otvorite usta. Ona definitivno nije normalna. Mandy, a mogu li ja već da počnem? Dobro. Okej. Dakle, uzet ću bombonu i probati je. O, da, jako ukusno. A sad ću uzeti crevo. O, da. Sad ću samo uvući sve slatkiše kao usisivač. Da, ovako. Odlično, to je jako zabavno. Ovo je bila genijalna ideja. Pogledaj, Mandy. Ma neka je. Hajde, počni, Britney. Kako da te pojedem? O, ideja. Uzet ću ovo i sad ću se vratiti. Da, bazen. To je baš ono što mi treba. Sipat ću sve bombone unutra. O, da, odlično. O, imam još jednu ideju. Halo? Treba mi mleko, donesite ga. Zdravo. Sipajte ovde, molim vas. U redu. Sad ću sve srediti. O, da, hvala vam. Možete da idete. A sad je vreme da zaronim u bazen. O, kako prija. Super. Uzet ću slamku i probati. Mleko je prelepo. A sad ću pojesti bombonu. O, prelepo. Ovo je divna kombinacija. Ovo mi neće trebati. Ja sam u raju. O, baš mala kuglica sladoleda. O, da, ja imam veću porciju. Super. Šta? Sav taj sladoled je za mene neverovatno. Da. Devojke, ja počinjem. O, kako malu kuglicu imam. Sad ću je probati. O, super, sviđa mi se. Ups, u pomoć. Nicole, treba joj pomoć. Da. Tako je. Ups, jel ti pomogla? Da, hvala. Hajde sad ti. O, moj sladoled izgleda jako zanimljivo. Ukus je super. Imam ideju. Dodat ću malo ukrasa. Dakle, prvo šlag. O, obožavam šlag. Dakle, sipat ću ga na svoj sladoled. Da, tako je. Odlično. A sad ću uzeti M&M's bombone. Sipat ću ih preko, tako je. O, da, ekstra.
A sada čokolada. Pogledajte kako je lepo ispalo. Dodat ću štapići i to je to. A vreme je da probam šta je ispalo. Jedva čekam. O, prelepo. Dok niko ne vidi, ja ću probati. Šta? Jel tako? Onda, eto ti. O ne, ne! Šta je ovo? A to je čokolada! Wow, sviđa mi se! Ej, a zašto se ti smeješ? Ajde, jedi to. Dobro, uzet ću svoju zlatnu kašiku i probati prvu kuglu. Prelepo! Hej, Dani, šta to radite? Ne smete da dirate, to je moj sladoled. Ali molimo te, daj nama. A, kako teško padam! Izgleda da je palo. Da. O, sad možemo tebe da jedemo. Ukusno. Mogu još? O, kako mala porcija. Izgleda baš zanimljivo. A ja sam dobila srednju porciju, super. Da. Blago meni. Ajde, Mandy, ti počinješ. Dobila si najmanju kantu. Pa šta, nema veze. Uzet ću 2 čačkalice i pokušat ću da uzmem nudle. O, uspela sam. Sad ću probati. Jo, sve je palo. Dobro, znači uradit ću ovako. O, super. Žvačem, žvačem, žvačem i gledajte balon. Super. Pogledajte šta još ima. Žvaku ću staviti ovdje i zatvoriti. Eto. Hajde, Nikol. Ej, Mandy, skloni svoje ruke. Dakle, ja ću uzeti roze štapiće i probati svoju porciju. Kako super, ovo je stvarno sjajno. Uzet ću više. Da. Divno. Imam ideju. Ma, kaze. Da. Sad ću odseći rezance. Ovako. Sad je ova kanta moja. Da. To je bilo super. Što? Gde mu hrana? Ej, daj odmah. O ne, sve si pojela. Gledajte, gledajte. Što ona radi? Ne znam. Pravim balon i gotovo. A sad ću napraviti nešto. Eto, ova kuća je za tebe, Nikol. Hvala. Eto ti. Tako je. Sad ti Britney. Dobro. A dajte mi malo vremena da se pripremim. Uzet ću salvetu. Da. A sada štapići. Zlatni, naravno. U stvari ne. Konobar. Zdravo, slušam vas. Možete li mi pomoći? U redu. Kakav lepotan. Baš je sladak. Šta mu je to? Halo? A vidiš šta radiš? Ups, izvinite. Eto. Šta? Hajde, skloni se odavde. Odlazi odmah. Eto ti. Dobro, ješću ovako, baš me briga. Ona je očigledno poludela. Volim vas. I ja vas. Šta? Pa ne. Eto ti. Hajde, skloni se odavde, marš. Kakva lepota! Od uvek sam htjela da učestvujem u Roze Challenge-u. Pitam se šta se nalazi ispod poklopca. Sjajno! Obožavam medvede i marmeladu. Savršena kombinacija. Joj, baš je žilav. Moje zubi su nesposobni za to. U redu. Smislila sam kako da ga pojedem. Testera će mi pomoći. Hoćeš častiti prijateljicu, molim te. Ne, ovo je moj medved. Cicija. Zapravo, i ja sam dobila nešto ukusno. Taman sam htjela da ručam. Tako
Tako da su mi nudle baš dobrodošle. Tako su ukusne. Još nikad nisam probala roze rezance. Stop, šta je to? Odakle je ovdje paprika? To su ljute nudle. U pomoć! Moram hitno nešto da uradim. Mislim da sam imala negde vatrogasni aparat. Sad ću te spasiti. Juj! Nisam znala da je traumatično biti vatrogasac. Jo, od mog medveda je ostala samo bara. Pa izvini, nemoj na mene da se ljutiš, nisam htjela. Eto, bolje ohvataj penu. Šta nas čeka ovog puta? Vreme da saznamo. Ne. Mrzim limuni. A ja imam čokoladnu fontanu. To vole svi. Biće mi slatko i vrlo ukusno, a tebi veoma kiselo. Limun nije roze boje, a challenge je da nas roze, tako da ga neću jesti. Eto, ne zahvaljuj. To je jedini na svetu roze limun. I jedi ga brže. Joj, kako kiselo. Ali jaka sam, tako da ću uraditi to. Mogu ja to. Dokazat ću svima. To je to. Sljedeći. I posljednji. Joj, nije mi dobro. Šta ti je sa licem? Samo da si vidjela sebe sa strane. Pa, vreme je da probam svoju čokoladu. Jao, kako ukusno. Ispada da čokolada nije obična, već sa ukusom jagode. Bolje jesti kašikom. Mada, ovdje treba veća kašika. Ta mi treba. Idemo. Daj mi bar da probam tvoju čokoladu. Šta? Ne, moje je. U redu. Znam, upravo sam dobila odličnu ideju kako da se osvetim ovoj cici. Sad ću uraditi par spretnih pokreta i limun će se pretvoriti u lepu lizalicu. To je to. Još ću samo da je ukrasim. Hej, Cicio, hajde da se zamenimo. Daću ti ovu lizalicu, a ti ćeš mi dati čokoladu. U redu, hajde. Konačno sam se otarasila ovog glupog limuna. Šta? Kakva je to lizalica? Nije ukusna. Jao, to je limun. Kako te nije sramota? U redu, začepit ću čokoladnu fontanu. Šta si uradila? Sad će eksplodirati. Dobro je što uvek nosim kišobran sa sobom. Jao, a ja sam sva u čokoladi. Hajde da odlučimo na papir kamen makaze ko će biti prvi. To, pobedila sam. I ponovo sam pobedila jer sam dobila roza fantu sa baš moćnom slamkom u obliku naočara. Pa hajde da probamo. Ekstra je. Jao, daj mi bar gutljaj, molim te. Ne. Šta? Zašto si ti dobila ukusnu fantu, a ja ovo čudovište? Kakav užas. Mada možda sve nije tako loše. Možda će mi moj rak pomoći da ukradem malo fante od ove cicije. Čudno, gdje je fanta? Zašto je nema? Šta? Kako se usuđuješ? Još si moju fantu popila? To je već previše. Sad moraš da pojedeš ovog gadnog kraka. Možda nije tako gadan. Juj, kako boli. Otkači se od mene, brzo. Ajde. Jadni moj nos. Pogledajte na šta liči sad. Sad izgledaš kao klovn. Izgleda da znam šta mi može pomoći. Da bih razoružila ovog kraka, treba ga skuvati. Sad će se ovaj izazov pretvoriti u kulinarsku emisiju. Recept je vrlo jednostavan. Treba staviti raka u vrelu vodu i to je to. Sad ćemo malo sačekati.
I možemo da ga vadimo. Pogledajte kako je crven. To znači da je postao jestiv. Sad ću da probam. Ne samo da je jestiv, već je vrlo ukusan. Takve rakove mi ne smete da jedem. Jer su stvarno ukusni. Okay. Da li bi ti smetalo da prvo otvorim poklopac? Kakva lepota! To je aparat sa roze žvakama. Blago meni i malo sam treće. Ali kako da dohvatim ove žvake? Trebaš staviti pare tamo. Pare. U redu. Ali imam kod sebe samo smeće. Nema veze, i bez para ću uzeti te žvake. Hajde, izlazite. Ti se snalazi, a ja ću da vidim šta sam dobila. Oho! I meni se posrećilo jer sam dobila veliku lizalicu. Samo što uopšte nije slatka. Jao, pa to je plastika. Pitam se šta je unutra. Oho, tu je gomila lizalica i sve su moje. Prvo moram skinuti omote. Jao, samo pogledaj kakva lepota. I što je najvažnije, mogu pojesti to bez ikakvih problema i para. Ekstra su. Želim da pojedem sve to odjednom. Izgleda da sam preterala. Kako da ih izvadim? Hajde, izlazite. Konačno. Sad imam puna usta lizalica. Šta može biti bolje? Još samo da progutam. Dobro je. Čudno, šta je ovo? Otkud ispod lizalica ove pare? Možda su za mene? Tačnije za moj aparat sa žvakama? U redu, daću ti ove pare, ali moraš da me častiš žvakama. Pa dobro. Izvući ću se nekako. Da, slažem se. Konačno su pare kod mene. Dakle, i žvake isto. Jao, koliko sam čekala ovo. To je jako ukusno. Oho, koliko žvaka ima tu. Kakva je to veze ima? I onako su sve moje? Šta? Ali dogovorili smo se. Lažljivice. Prevarant. Prestani da bubnjaš. Bolje pogledaj kakav balončić da naduvam. Da, veoma je velik. Mislim da će biti zabavno ako ga probušim. Eto ti. Hej, šta si uradila? Sva sam u žvaki. Užas. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Eto, oho, koliko bombona. Super. Šta, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smešno. I ja veoma volim ove žele bombone. Zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je. O, da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo. Ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Šta ona radi? Ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. O, to je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Ej, a daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Ja si stvarno poverovao. Ti imaš svoju tortu. Hajde, jedi. Užas! Zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, još i smrti. Tako je. Dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu.
probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svu ovu tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si previše sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Oh my god. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Onda, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. O, smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. O, a od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. O, ispalo je prelepo. Prava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. O, vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plaći, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Hajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Što je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O, baš ti hvala. Super! Da. O ne, ja sam dobio ljut wasabi! A ja imam moje omiljene čokoladice. To. A mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo Nutelle. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasim moju tortu. A zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno? Nego šta si mislio? To je to. Mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super! Hajde sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam
ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš? Mike, sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više, ne, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro. Kako god. Eto ti, eto! Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice? To su ljute papričice? O ne! Kod mene su želeoči, cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja? Rekao sam ne može. Dobro, dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. O, da, Mike, vidi. Super. A sada probaj. Prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno. Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je.